Evo, slušat ćemo Breskvicu kako pevam. They are fighting. Jebi. And their bombs, and their bombs, in your head, they are dying. No me nervira kad tako pevači koji znaju da pevaju uzmu i izmenjaju pesmu. Znači izmenjuju ga, ubace neki riff, nešto, nemam pojma nekako kako se to zove, ubace ga i onda ti koji pokušavaš da pevaš uz njih u fazonu si, pa koji kurac, brate. Znači uzmu u fazonu su, čekaj neku glupu pesmu, Nina. Hladno je januar, ja sam svako jutro mamuran, ti si s njim, a ja sam sam, da bi ti celo sebe tigram. A Nina, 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 Nina. Koji kurac, zašto menjaš pesmu? Zašto menjaš ritam pesme? Zašto menjaš ritam pesme? Kad pesma savršeno ima ritam, ne, ti uzmeš i samo kažeš ne. Ja neću opratim taj ritam, ja ću da dodam neki svoj riff kako bi pokazao da ja znam da pevam.